Bila sam u Falmoutu, to je mesto na Cape Codu, država Massachusetts. Radila sam na front desku u hotelu koji se zove Inn on the Square. Vrlo zanimljiva pozicija, definitivno upoznaš jako puno ljudi, jako puno nacija i unaprediš jezik. Ono što je jako bitno jeste komunikacija koja je, kada se radi o front desku, na najvišem nivou. I to je ono čime sam bila najzadovoljnija tamo. Bila sam na ostrvu Martha's Vineyard, State Massachusetts. Radila sam u restoranu Atria i bila sam na poziciji prvo baser, pa runner i hostesa. Bio sam na Nantucketu, to je ostrvo na istočnoj obali Amerike. Radio sam u Stop and Shop marketu. Bila mi je pozicija kao supermarket attendant. To je kao... Radi se na svim mjestima u Stop and Shopu, zavisi gde te rasporede, a možeš i da budeš pomoć na svakom od njih gde fali. Imao sam dodatni posao, radio sam u prodavnici nameštaja kao prodavac. Na sad smo bili u Wellfleetu na Cape Codu, radili smo u restoranu Moby Dick. Ja sam radio u kuhinji, bio sam kao taj prep cook, znači priprema tim nekim prepodnevnim smenama, posle toga je znači poručbene se izbacuju i to je to, dok je bila napred, radila je front house kao server. Hilton Head Island, Južna Karolina. Tamo sam radio u kafiću ili kafeu što se zove Salty Dog. 2016. godine sam bio u Bostonu, radio sam u Boston Harbor hotelu kao server. To je dakle pozicija konobar kao što je u Srbiji, to je tamo, samo je malo detaljnije i ozbiljnije jer je restoran, to jest hotel je sa 5 zvezdica i to je najbolji biznis hotel koji se nalazi u Bostonu. Ono što je moja dužnost bila jeste da uzimam poručbine, da objašnjavam ljudima o vinima, o hrani konkretno i tako dalje. Također sam pomagao ako treba i u nošenju hrane, ako smo imali pozicije konkretno za to, ali meni to bilo skroz ok jer sam naučio sa onim ogromnim tanjirima i tacama što uglavnom ljudi Srbije, bar ono sa kojima sam ja pričao, oni imaju velik strah pre toga o tome, bilo gde da idu i toga se jako boje, ali to nije ništa strašno. Bila sam u West Yarmouthu i radila sam na poziciji sobarica u jednom hotelu. Bila sam 2 godine u Americi za redom, prve godine sam bila u West Yarmouthu, a ove godine sam bila u South Carolini, Hilton Head Island, poslodavac mi je bio The Salty Dog. Ove godine sam radila housekeeping, to mi je bio kao primarni posao, drugi posao mi je bio hostesa koji sam isto našla u Salty Dogu, pošto poslodavci dopuštaju overtime. Bio sam ove godine u Anchorage na Aljasci, prvi posao je bio breakfast attendant u nekom hotelu, to je za doručkom, u principu ništa težak posao. Posle sam našao food runnera u Lakefrontu, dakle to je pomoćnik konobara, nosim hranu i čistim stolove. Ja sam bio na Aljasci u Denali nacionalnom parku, radio sam kao server i bio sam onako baš u samom parku, u srcu nacionalnog parka i posao mi je bio da služim doručak, ručak, večeru gostima hotela. Poslodavac mi je bio Denali Backcountry Lodge i oni u sklopu imaju više hotela i preko agencije možda se ide i u Denali Cabins i u Talkeetnu. Ono što mi mislimo o američkom narodu ovde je potpuno drugačije od onoga što je stvarno. Najpre, oni su najljubazniji narod na svetu. Druga stvar je što mislimo da im je hrana jako neukusna, a zapravo ima jako ukusnih stvari. Ima većeg izbora nego kod nas. I ono što je jako zanimljivo jeste da američke prijatelje koje sam stekla su mi bili najveća podrška tamo. Nisam imala neko sada konkretno mišljenje, ne volim da kreiram neko mišljenje bez da imam neko konkretno iskustvo na osnovu nekih priča ili na osnovu tako nečega. Tako da sam tek sada kad sam otišla, kad sam bila u Americi, onda sam stekla konkretno mišljenje o Americi i o ljudima i mislim kao i svuda ljudi ima raznoraznih. Ja sam imala sreće da sam upoznala sve jako prijatne, kulturne ljude, stvarno su me svi jako prijatno iznenadili. Od kad sam došla tamo, prvi kontakt sa ljudima na ostrvu, čim sam otišla tamo u taj Edgar Town gde sam radila i kad sam išla se javim poslodavcu, svi ljudi kako su bili ljubazni i prijatni prema meni, svako se javlja na ulici svima, kao ovde kod nas na selu isto, ali to nisam očekivala od Amerike. Najviše mi je ostalo u sećanju jer su oni veoma dobro raspoloženi i jako
jako su prijatni ljudi i hoće da razgovaraju, hoće da pitaju odakle si, šta radiš, kakav je život u tvojoj državi. Nisam imao previše negativno mišljenje, ni previše dobro. Nije se u principu nešto mnogo promenilo, ništa što nisam očekivao, nisam ni sreo. Ja sam imao mišljenje o Americi kad sam dolazio tamo prve godine, tako da prvo o Amerikancima sam imao da su ljudi kao i mi svi ovde. Jesam, putovala sam skoro, u stvari više od 2 nedelje, putovala sam 16 dana i obišla sam manje više ceo istočni deo, odnosno istočnu obalu. Išla sam na Rhode Island, u Providence i Newport i New Bedford. U stvari New Bedford je u Massachusettsu. Zatim sam išla u Boston, u New York, Washington i na kraju sam išla u Miami. Putovala sam, obilazila sam dosta i koristila sam svaki slobodan taj vikend i svaki slobodan trenutak da obiđem tu i okolinu, znači da što više obiđem i to ostrvo koje je stvarno prelepo i jedan prelepa lokacija uopšte u cijeloj toj državi, pa sam onda obilazila i pored ostrva Nantucket, išla tako tu na Cape Cod u Boston, kada sam imala neku priliku i išla sam u New York i tako obišla sam tu istočnu obalu, njih u New Hampshire i tako još neke state-ove. Na istočnoj obali nisam išla na zapadnu obalu još uvek, ali evo se nadam da ću ovo leto, ako budem opet otišla, da ću otići na zapadnu obalu i da ću i taj deo Amerike videti. Nakon programa sam putovao po celom Massachusettsu, obišao sam univerzitete jer me to najviše zanimalo, htio sam da obiđem najbolji pravni fakultet jer studiram pravo. Obišao sam Harvard, veoma sam impresioniran koliki je taj univerzitet, kako njihov univerzitetski život izgleda i sa njihovom kulturom sam impresioniran, kako studiraju, kako žive. Stekao sam mnogo prijatelja u Americi, stekao sam iz Jamajke, stekao sam iz svih krajeva sveta, bukvalno i Amerikanaca, i razmenjivao sam utiske o njihovoj kulturi, a i živeo sam sa 7 različitih nacionalnosti u kući i jako smo se dobro proveli, jako smo dobro razmenjivali utiske kakva je naša škola, kakva je njihova škola. Ja sam bila u Bostonu, New Yorku i Chicagu. New York sam bila nekih 5 dana kao i u Chicagu. New York je predivan. To preporučujem svima, sigurno da obiđu New York. I to je to, moje putovanje. Ok, ja sam bio samo u New Yorku, samo jedan grad, ali jako me oduševio, jako mi se svideo, neverovatan grad, neverovatna energija u njemu, znači neverovatno, majkim, i to je to. Nakon programa sam putovao u Miami, tamo sam bio 2 nedelje. Proveo sam vrlo jako jedno lepo i, kako kažemo, korisno vreme i odmora i uživanja i svega toga. Putovao sam 2016. godine, nisam putovao nigde, bio sam u Bostonu i ja sam morao da idem ranije, ali sam 2015. godine posle Nantucketa sam išao sa drugarom u Miami i išao sam sa drugarom u New York. Stvarno sam puno američkih prijatelja stekao, koji tamo žive, a koji su možda sa svih delova sveta. Tako, na primjer, sam jako postao dobar sa dosta Kolumbijaca, Čileanaca, čak sam malo i bio, pričao s njima španski, ako ga pojma do tad nisam imao, mi ušao jednostavno uvo. Upoznao sam jako puno ljudi iz Irske sa kojima sam radio, koji su super. Ljudi iz Azije, iz Afrike čak bilo, znači stvarno iz cijelog kraja sveta, stvarno to je ono što je najlepše meni kod ovog programa. Nakon programa sam obišla dosta mesta. Prvo sam išla na kruzer, išla sam na Jamajku i na Karibe. Nakon toga sam bila u Majamiju, posle Majamija u Las Vegas, u Colorado i na kraju New York. Putovao sam, krenuli smo od San Franciska, uzeli smo auto u San Francisku nakon 4 dana i putovali smo po celoj zapadnoj obali, išli smo Highway 1 putem preko LA-a, Las Vegasa, San Diego i na kraju smo završili drugarija u New Yorku još 5 dana, 19 noći sve ukupno nakon programa. Putovao sam u San Francisco, putovao sam u Washington DC i u New York.
i to je isto bio jedan odličan deo programa gde imaš šansu da sam iskoristiš tih mesec dana i da sam tražiš avio karte, smešta i sve to kako bi napravio sebi neko putovanje koje ćeš pamtiti i onako baš jedno lepo iskustvo, tako da nije bilo samo rad 4 meseca, nego stvarno onako da na kraju se i odmoriš i opustiš i radiš šta hoćeš u suštini.